Nataša, šta ima novo kod tebe, prelepo izgleda. Hvala lepo. Bila si na odmoru, videli smo. Pa jesam bila malo kratko. A ne mogu, joho. Ali što se kaže, kombinacija večera svetska naša. Hvala lepo. Prelepo izgledaš. Hvala, hvala. Vidi se, divno si, raspoložena si. Šta te čini srećnim ovih dana? Pa, veoma male stvari, posle baš dužeg vremena, jako sam se radovala da dođem večeras ovde, nisam izlazila, ne pamtim kada, i ovo mi je baš onako bio jedan prelep povod da se malo upristojim i zaličim na ženu. Da li postoji neka osoba koju ne bi ti volao da vidiš večeras ovde? Koju ne bi? Da. Ne, ne. A Nataša, da, recimo, da li volite da pijete gorke lice? Da, generalno, ja sam alkoholičar. Kako se ponašate kada se malo napijuckate? Ja se nikada nisam napila, a pogotovo u poslednjih nekoliko godina veoma, veoma kontrolično. Mislim, prosto poznajem svoje telo i samo par čašica dovoljno mi je da budem baš ja. Mislim, ja sam veseljak, ja sam baš ono, smejem se ko blesa uvek. Ali si pravila neke ludosti kada si bila, da kažem, u tom pripitom stanju? Pa ništa veće nego u normalnom. Sa koliko godina ste? Vi meni nećete verovati, ali ja do 30. godine nisam zapalila cigaretu i nisam probala alkohol. Ali zato sam nadomestila to sve od 30. Nataša, među prvima se dogovarala doček nove godine, tek se sad objavila. Zašto? Se čekala da se svi ispucaju, pa onako da najmoš da prebaš u Merlin hotel ili... Pa ja već odavno nemam tu vrstu energije, neke, kako da kažem, ono da se na bilo koji način dokazujem, bilo šta planiram, kao bilo šta u vezi moje karijere da nešto treba da bude, kako da kažem, senzacionalno, dobro radim svoj posao, na najboljem mjestu sam u gradu i to je nekako normalno. Moram da se pitam, Nataša, kad smo već kod gostog lista, kada popiješ i da kada se zaustaje potencijal da zaradi, pevaš neke pesme i koju tvoju pesmu najviše voliš? Uglavnom me teraju za duhom. Da li možeš da rešiš to šarmom ili... Ja kada pijem melzu. Znači imaš taksnost. Da? Da. Spogljujem. Da, da, baš pre neki dan se to desilo, ali... budući da ja nisam vešta kad su te stvari u pitanju, za mene rade prosto ljudi koji me dobro štite. Ja bih tako volila da tebi odgovorim potvrdno, ali ja mislim da nešto nije u redu sa mnom, sad se već brinem. Baš sam svoj terapeutkinji se požalila pre nekoliko dana. Evo, treća će godina, a ja cvetam. Koliko dugo već ideš na psihoterapije i da li je to tabu tema u Srbiji? Šta savjetiš ljudima koji se plaše da odu na savete? Pa u Srbiji je, mislim, dosta toga tabu. Ja pripadam civilizovanom delu Srbije, gde je to prosto stvar lične higijene. Mislim, kao što se kupate, tako trebate da vodite računa i o svom mentalnom zdravlju, tako da za mene to odavno nije tabu tema. Može jedno pitanje, pošto već ideš? Idem jako dugo. Mislim, ja sam žena iz javnog posla, razne su energije, razne su pritisci, a ja imam plan da još dugo ostanem zdrava. Nataša, može pošto veče gorkog lista jedno pitanje? Da, da. Nataša, koji je uspeh zapravo po tebi gorkog lista? Zašto toliko traje u 60 godine? Uspeh može da se dogodi svakom, ali trajanje uvek ima samo jedan razlog je trajanje, to je uvek kvalitet. Gde je naš Hazard u Hiltonu. Nataša, evo jedno pitanje koje ti znam da ne voliš, ali moram da ga pitam. A što pitaš kad znaš da ne voliš? Kada izlaze tajne? Miloš Lagarević mi rekao da je jedna od njegovih najlepših pesama, koje da sada moram pisao nešto da je potpuno drugačije. Jako je čudna pesma, jako. Kada da očekujemo? Pa, ja se razmišljam
da li da je izbacujem sada, ali nešto mi je, letnji mi je spot i onda ne znam kako bi to, nešto mi nije sad po ukusu da je, da je, da je sada izbacim, mislim ona će biti predivna kad god izađe. Ove, tako da, mislim, generalno u životu ne žurim, ničeg nisam željna, tako da nekako puštam stvari da idu svojim tokom. Nije te bio jedan period, nekih mesec, mjeseci u javnosti, mnogi smo se zabrinuli, je sve u redu, kako si probala tu medijsku čutnju, kako mi volimo da kažemo, pa, ti je trebalo? Trebalo mi